За то, что є твоя мати, то твоє на тіло моя пчелице, не привітала тице, попій моє цоколе. Пан синьо, від себе Христу відчалек сина. А най покуда дете, ніка на сиріничка. Куда дете я годов, куда дете драга. Thank you.
Budiče se vlasti, zemlje, državni je vida. Hajde ti, Gordana, reci svom tatici koliko ga voliš. Oče, ja te sakam. No, ako mi ne veruješ, tada ti ne vidim. Ovo je zanimljivo, ali ne dovoljno iskreno. Hajde ti, reci sada svom tatici. Volim te, tatice, mnogo više od svog stomaka. I mnogo više, nego što te moja šveca sakam. Možda sam slijep, lijep, ali nisam glup. Ajde ti, moja najmlađa čeri, pušti pjesmu, onu koju tata najviše voli. Meša, meša, da se kaže, meni se, meni se, da se kaže, meša, meša, da se kaže. Ajde, čekaj, sad ti se samo. E, sad radi, u deda je tražim. Moramo se skloniti, vidiš da sam protera neizrođenog kraljevstva. Čekaj da nas misli gdje možete igrati. Da! Održava se za glupci iz predstavog Mišoloka. Tamo će da bude puno sveta. Ti ba da glubiš, a možda je baš tamo moja ljuda. Vama, draga publiko, hvala na pažnji u moje ime učenika tehničke škole.